Ok, ljudi moji, danas sam odlučila da čitam vaše mračne tajne koje skrivate duboko u sebi i ja ću to da iskopam, ljudi moji, iz vas danas. Znači, kako će ovo da radi? Znači, ja ću na Instagramu, na svom Instagram profilu Kings Jovana, ako me ne pratite, zapratite me zato što možete bukvalno biti u nekim od mojih videa kada odlučim da, eto, upadam vama u poruke. Tako da krećemo, ovako, idemo u moje poruke i ovako da imamo. Znači, prva osoba koja mi izađe, evo ova, Milica, evo, Milica kaže preslatko. Ovako, sad ćemo da kažemo, zdravo Milice. Da li ti imaš neku mračnu tajnu koju kriješ od svih ljudi? E tako. Pitali smo je direktno, tako da, znači, sledeća osoba je Hana. Ajmo, sad ćemo Hanu ovako. Uvidite, Hana je dobila Hello Kitty ranac. Čestitam ti, Hana. Ali ovako ćemo da kažemo, zdravo, Hana. Da li ti imaš neku mračnu tajnu koju kriješ od svih, pa čak i od mame i tate? Ako imaš, reci meni. Baš će neko da mi kaže tajnu kad ovako pričam, okej. Okay. Idemo dalje. Kings Jovan FP, ajmo ovako. Zdravo, Kings Jovan FP. Da li ti imaš neku mračnu tajnu koju kriješ od svih, pa čak i od mame i tate? I ona odmah piše, imam koju, neću nikom reći. Okej, znači, ja i moje BFF smo bacale macu u kontejner. Pa zašto ste bacili macu? Jel bila živa? Mislim, jel su živu mačku bacili kao mrtvu? Mislim, oh my god. Ovo stvarno jeste mračna tajna, brate. Ko bi bacio macu u kontejner? Jer me je ogrebala. Da, živa je. Ima 16 malih mačaka. Te je izbavili iz džubreta, mislim, jeste kao izvadili odatle, niste kao ostavili tamo, brate, valjda. Oh my god. Naravno, nije baš normalno da baciš mačku u kontejner ako te ogrebe, mislim, mene su mačke grebile, znate koliko, ali mislim, izbavljena je, tako da... Ima još! Ko je? Ajde da čujem. Ja jedem Nutelu i razbijem i skrem u ormar i dođu mravi. Kaj vas ove tajne, brate, ovo stvarno, ovo nisu ovo mračne tajne, brate, ovo. I mama me ubije. Sada ćemo da je pitamo da li prihvata da ove tajne odu na YouTube ili ne, zato što, mislim, moram da pitam, ljudi moji, ako neko kaže ne, onda prci milojka nećete saznati tajnu, razumete, tako da... Naravno, okej, ona je prihvatila tajnu, tako da ipak ćete vidjeti sve ove tajne, tako da ako neko ne prihvati, naravno, nećete vidjeti ni tu osobu, a ni tajnu. Ajme, hvala puno, kisi, nema na čemu. Ja se nadam da me je lagala za ove tajne, pogotovo za mačkom, iskreno, znači to mi je baš onako... Evo, ljudi moji, Jovanova papuča kaže ima mračnu tajnu. Koju? Reci meni, neću nikome reći, bukva. U stvari, dobro, moram da je pitam da li prihvata da budu tajne na YouTube-u, zato što, mislim, ono, zamisli, kaže nečiju tajnu, a taj ne želi da mu se tajna prikaže na YouTube-u, tako da... da, prihvata. E, onda pričaj. Ovako, kada sam bila sama u kući, oni su otišli do prodavnice, uzela sam 50 evra i kupila sa tatine kartice Robuxe. Oh my god, 50 evra, to je 5000 dinara, 50 evra, za 50 evra možete kupite, brate, 4000 Robuxa. Jesi! I brate, jesu provalili da im fali evri? Ne potpuno. Opelješ
rešila je za tatine kartice 50 evra, brate. Oh my god. Morala sam da im kuvam ručak i perem sudeve jednu nedelju. E, pa tako i treba. Kad kradeš, mislim treba. Kad kradeš, to su posljedice krađe, brate. Ne smeš da kradeš, nema krađe. Neće se više ponoviti. Dobro, verujem ti. Kad kaže da se neće ponoviti, verovatno će se ponoviti. Ali ajde da kažemo da verujemo Jovanovoj papuči kada kaže da se neće ponoviti. Tako da, nemam ni jednu mračnu tajnu koju baš krijem od roditelja, ali jednom sam ostao posle škole jedan sat napolju, igrao fudbal sa drugarima i mama nije primetila, pa sam ja rekao kao da smo imali dopunsku. Kakva tajna! Pa dobro, mislim. Ali što nije rekao, brate, da se samo igrao s... A pa dobro, znate šta, ponekad roditelji mogu da budu kao, kako smeš da si igraš, a nisi me pitao? Tako da, okej, okay, ova tajna nije baš onoliko mračna, ali okej, okay, mislim, mogu da ga shvatim. Neki roditelji prosto, kada im kažete, na primjer, ostao sam sa društvom negdje, oni će odmah da kažu, a zašto me nisi nazvao da me pitaš, čemu ti služi telefon? Tako da možda je bolje što je rekao dopunska, kao dopunska nije mogao da zove mamu da kaže, tako da, može, sviđa mi se ova tajna. Pišite mi u komentarima da li ste vi nekad uradili ovako nešto. I ljudi moji, imamo sljedeću osobu, Vanessa, ajde, imam... Koju tajnu? Naravno, svakako ću da pitam da li prihvata da mu tajna ode na YouTube. Čitala sam Wattpad. A šta si čitala tamo? Ako ne znate šta je Wattpad, kako god, to je kao fanfiction site priče. Kakve priče? O kome? Kao fanfiction, kao uglavnom fanovi imaju neke čudne misli o svojim idolima, youtuberima, pevačima i tako to. O curi koja je oteta i tako. Imam fake profil na kome zezam dečake. Pa mislim da smo svi ovo, znači brati, ja sam imao, mislim, ja i dalje imam neke kao fake profile, ljudi moji, koje koristim. Zašto ih koristim, nemam pojma, imam kao fake profile za anime i tako to, iskreno. Tako da, to ja tako bez veze, da postavljam anime slike i tako to. Jedan je preko mog fake profila tražio moje gole slike, fuj, pa sam ga blokirala. Sramota. Oh my god. Da. Kukarina majka, traži gole. Fujčina, bukvalno. Hvala što si podelila ovako mračne tajne svima nama. Bukvalno, Vanessa. Imaš mnogo hrabrosti kada možeš sve to da radiš. Bukvalno, svaka ti će... Nema na čemu. Da, nema na čemu. Ovako, sljedeća osoba kaže da ima mračnu tajnu. Zove se Blest Vitjovan. Pre toga, da li prihvataš da tvoja tajna ode na YouTube? Znači, moram... Jo, ova već napisala tajnu. Okej, prihvata, okej. Kad sam bila mala, bila sam mnogo ljubomorna i rodilo se dete. I sve su njemu davali pažnju, a meni ne. Jednom su me ostavili da ga čuvam i ispala mu je cucla. Pa sam je ja baš jako gurnula usta i dete je počelo da plače. Pa sam otrčala u kuću. Moji su mislili da je to zato što sam otišla i dan danas niko ne zna šta se zapravo desilo. Ona je gurnula detetu cuclu u usta, mogla je da ga udavi, da ga brate ubije. Oh my god. A jadno dete, jel živ, bože? Mislim, razumete, nije valjda imao neke posljedice, bože me sačuvaj. Jeste! Dobro je. Važno je da je živ. Važno je da je živ. To je najbitnije. Da je dete živo i zdravo. Gurnula mu cuclu u usta. Znate kakve posljedice to mogu da ostave na dete? Majke mi, znači nije zezanje. Bože. Okej, ljudi moji. Evo, kaže Jovanova Maša da ima tajnu. Naravno, pre toga moramo da je pitamo da li prihvata da ode tajna na YouTube. Zato što ako ne prihvata, onda prc mi lojka. Da, normalno. Onda pričaj. Pričaj. Evo, ajde. Rekla sam da idem kod druga, a otišla sam kod drugarice da prespavam, a oni to ne znaju.
Pa zar nije logičnije da kažeš da ideš kod drugarice, pa kao onda da odeš kod drugarice, mislim, razumeš kao, ej mama, idem kod drugarice da prespam, i mama kaže, okej, draga, budi dobra, a ti u stvari odeš kod dečka ili drugara, mislim, razumeš, ono kao, ali dobro, njoj je drugačiji, hihihi, vidim, mama Nesa kaže, imam još jednu tajnu, koju sad? Radila sam ljubavne čini za simpatiju i manifestirala da me zavoli. I da li se zaljubio? Da li se zaljubio, brate? Da li uspela mađe ili ne, brate? Jeste! Fenomenalno, majke mi! I to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte. Ako želite još ovakvih videa, obavezno lajkujte ovaj video. I to je to.